Više sam. Ko? Šta pa za ovom glavu? No pak niko ne gleda na to vrat. Ja, Joj! Mogao sam i trećeg Evo ovdje ti bulju ga. dogoditi. Isuse. Jao. Evo ti glavec. Sve Kristijan, sve kriv. Ne znam, stari moj mišme, znači tako jebe kurac, znači 5 put me obrnulo, 5 put me obrnulo, stari moj, već mi Ima smoka, strikalo. Gledaj da je majmo glavu. No, pije mitka, fra. Pije mi. Još jedan to. Tu su ti dva na midu snajperi, mene pikaj. Doviđenje. Gdje smo, tu. I ovo je levo gore. Ne znam tebe točno. Tu, desne, Jaj! Isus ti mali ubezam. Kaj sam u pičku poter? Ja. Kaj soke, evo ga content je. A boš krepal, bog te. Kaj vidiš, gdje kaj je poklukan, delo budaloko, jade. No, ja. Moj kurac. Ali ja sam njih trojica na guzi. Gledaj ti. Kaj bo u klipu, gledaj kaj stoji. Idi u No skopaj ga krzu. Evo, pucam ti konja, Kam, ne ja sam umiraš. ništa. To je pitanje, Juraj. Lijepo mi rano stoji. Isuse mileni. Flešani ga u pizdu. Ovo je kada sam na drogi. Sam stoji. FFK. Skup. Dok opalim čak se... Jao, šta se ga ukinuli. Ja gledam, jaj. Are, da ga ja opalim čak se i kiša smrzne. Kaj si ti njemu napravi, neću. Opa. Tako je, čučni si i ubi ga. Poku sam muri gledaj da je ubijen. Odite, Dosta, dečki. dečki. Ja bi killa isto. Mama i ja, prijatela do. Jaj, jebem. Šta Da sam bez ga veze, kidao? ovo je malo. I ko je, gdje je mene, frače, zimote? Samo mi stoji.
Ajajaj, gle kak je pobege, Gledaj ga čez smog. Olovo, moji brkovi. Gledaj ga v tunelu. Ja, bate, Isus, ti što njih je? Isus. To je budala iza škatule. Gledaj ga. Hoće pobeći, nema ne bečic. Gle još jedan. Joj, iza. Iza, joj. Ovo je zadnje... Porke lako. Majke, Isusa. Da sam se spustio. Preživali smo to bitno. Oko! Ja se bojim, ja. Ko? Pucaju se svuda oko mene. Muzika i shit! And I've decided that I want to die. Stvarno, Kristijan je muzika i žene, pao je Kristijan. A ne, to sam samo neki krivo kliknuo. Točno na njima. Tako je ubilo ovoga, bok, evo ga ćeš ubiti, ima 8 HP-a, bok. Ne, baš ubija. Mor. Da si mrt ko laute, da nisi šupak nikak mor. Ne, jao. Fuck mi je mikrofon gore, jebat. Pa bok se, ja sam mislim da su sad nebo. Vidiš i sam ko je koga mora. Pa ja sam zgore. Mamuljka sam te mokri. Nisam odsio, pokajno. Baš smanjao te onda što tam bak te kave Koji se tu skinule. Koji se spopijale. Ej, debi. Evo da se ja čujem kad jedin imam kvalitetne slušalice. Imaš ti moj kurac kvalitetni. What the fuck? Jokić, gdje nisam luka na gužu. Smolotlo. Ne me jebat. Nisam od smoka vidio, hoće da gorim, bok te. Ti možeš snimati? Seljačina. Ne, jesam. Jesi, snima se, debi. Gle, jel moguće ovo? What the f? Ne zaštiti prijatelj. Isus. Idu ti tu trojica dole. Ali malo HP ima. Ko će bok Pika, te ja? zna da si tu, ide. Nice. Jov ti od tude gore. Obrni se. Zleđa ti idu na mid. Odi plentaj na bebe. Ja, on plenta, jebite se. Ajde za šupkom se ti brže. Gas! Ajde! Joj, šupkom se tu iza. Plentaj. Idu. Jedan za drugim. Treći je iza njih 100 metri. Dolaze. Joj, gledaj. Ja, ide još jednoga. Tako, još jednoga. Dosta. Ide još. Isus ti rekao. Jel moguće? Kakav klad. Nice.